U toku emisije pitanje gledaoca voditeljka je reperu Nenadu Aleksiću Ša postavila hipotetičko pitanje koje je ponovno uzburkalo njegov odnos sa devojkom Mionom Jovanović. On je hipotetički priznao da je zagrlio bivšu ženu Vanju Ignjatović na brakorazvodnoj parnici, a Miona je nakon toga odmah raskinula sa njim. Reper je ubeđen da je ovakva reakcija njegove partnerke razlog tome što ona želi pomirenje sa bivšim dečkom, također učesnikom Elite, Stanislavom Krofakom. Ja ću tebi dokazati da ja ne igram u realityju. Ja budala nisam, svi žele da se vi mirite, ti bi mene odjebala druže, rekao je Ša. Miona je potom tražila od njega da otkrije šta se zapravo desilo na sudu sa bivšom suprugom. Šta je bilo na suđenju, pitala je ona. Nismo se poljubili i zagrlili, to je to, odgovorio je Aleksić. Bilo je obezbeđenje, dolazi, ja sedim čutim, gledam u pod, nadrkam. Nisam želeo da razgovaram. Reci tvojoj rospi da ne može tako da priča. Rekao sam, ne može tako da priča o njoj. Da se ne vređa niko i uše smo unutra. Kada smo izašli, rekla je, zajebat ćete i ostavi je. Objasnio je reper. Lažovčinu i prevarantu. Nisi mi rekao ništa do sada, koji si ti lažov? Zagrmila je Miona. Ma ja lažov nisam, odgovorio je Ša. Smradi i lažovčino jedna, nastavila je Miona.